Pazi, ja nisam išao na tu duetsku pesmu da bi ono napravio neki posao ili šta ja znam. Kod mene je ceo život slučajnost. Znači, sve se dešava, naravno da ne postoji slučajnost. Ali, sve se dešava spontano, neočekivano, šta ja znam, ona je mnogo ranije očekivala čitav ovaj album i tu pesmu, ali do toga nije došlo. Postoje razlozi, postoji tako prokleta korona koja je bila, postoje mnogo stvari koje meni jednostavno nisu dali. Mnogo je teško raditi za nekog kome želiš da uradiš nešto najbolje, pa uradi to najbolje. To je mnogo teško, to je uvek tako i ja se nadam da ovog puta da je da će biti sve u redu i da će sve proći. Ja kad sam uradio ovu pesmu, ja sam bio siguran da je dobra pesma, pričam o duetu sa Anom Bekutom, ali niko od nas ne može da kaže danas šta je hit, šta nije hit i nije, na kraju krajeva nije bitno. Važno je da to nije nešto što iritira, što je loše, to znam. I bitno je, kad sam poslao pesmu Ani Bekuti, da je čuje. Onako uz gitaru. Ona je rekla, ovo je hit. To naravno ništa ne mora da znači. Ali znači da joj se pesma svidela. I ja, evo, samo ću dodati dve, tri reči. Isto se tako kao ona, pošto znam da je već rekla, zahvaljujem Ani Bekuti što je uopšte u ovom trenutku prihvatila to. To je mnogo, mnogo je teško. Mnogo je teško za nju. Ja znam, kao njen prvo prijatelj, znam kako je njoj. Možda ljudi to ne osjećaju na taj način, ja znam. I ovo što je ona uradila, svaka je čast. Kakva je Ana Bekuta kao prijateljica? Čini se da je i u vama prisutna lavina emocija. Kao kod vaše znaš šta? Ja nju znam od početka moje karijere. Najveće hitove sam joj radio od... Mislim da ne napravim, nije ni bitno. Ali to više ne mogu da kažem. Ja ne znam kako da me zovem. Da li je ona meni prijatelj ili neki moja rodbina neka. Ja ne znam, ja tako osjećam, iskreno, i bilo je to mnogo stvari još u početku i moje karijere i njene, gde su nas nekako spojili putevi, gde smo čak živeli u nekoj istoj kući, šta ja znam, jedno vreme proveli i tako, Šapcu. Sve je to prošlost, treba gledati u budućnosti. Ja verujem da će ovaj album biti uspešan. Stvarno verujem u to. Ne zbog toga. Uloženo je i puno rada. Radilo se puno, stvarno se dugo radilo. I radili su stvarno ljudi koji su i moji, i njeni prijatelji. I fenomenalni, znači, to je vrh, kako da kažem, krem, ako mogu tako da kažem, krem, znači, što se tiče muzike, od aranžmana do svega ostalo. Stvarno vrh. Ljudi su te koji presuđuju. A što li kuće, dragi, neke kolege koje su možda čule duetku pesmu, generalno pesmu s albuma, šta su oni rekli, kako su njih? Ja još nisam čuo ništa loše. Svi su rekli fenomenalno. E sad, da li su to rekli iz pristojnosti neke ili šta, ja to ne znam. A što ne bi bilo fenomenalno? To je tema koja O pesmi samoj pričam, to je tema, znači, koja je kod mnogih zastupljena. Kod mnogih, pogotovo kod mlađe generacije, i ne samo kod mlađe. Zašto to ne bi... Ljudi samo malo treba se udube, da čuju tekst, da čuju pesmu. Kad je budu čuli, ja sam apsolutno siguran da ova pesma prolazi. Samo da kažem, izvini, sreću što te prekidam. Ono što je isto tako interesantno, kada budu čuli pesmu, bez videa teško da bi mogli da mnogo i razlikuju Anin glas i moj, iz razloga što mnogima kojima smo pustili pesmu pre nego što je došlo do finalnog rada, mnogi nisu mogli da napravi razliku između Aninog glasa i mog glasa, kada peva Ana, kada peva Mija.
Tako da, ovaj, to je samo dokaz da je sve dobro urađeno, stvarno dobro. I još jedna stvar koju verovatno niko ne zna. Inicijator da se uradi sve ovo je pokojni Mrkonjić. Znači, to je taj čovjek. Koliko će pesama biti na albumu? Biće 8, s tim što sam ja u poslednjem trenutku, znači, izbacio 2 pesme koje su takođe urađene i koje će biti izbačene, to je već rečeno, pred kraj godine. Zašto? Jer su mnogo tužne. Istina. Istina. Na radost išta. Mnogo su tužne. I plačim se da bi odvukle čitav album u neku nostalgiju, u nešto. Pesme su fenomenalne. Stvarno, stvarno te dve pesme koje ćete čuti, znači na jesen, su fenomenalne pesme. Drugačije od svega što ste do sada čuli. To mogu da potpišem. Eto. I čisto nisam teo da... Nisam teo da dam tu notu albumu, jer bi se svi fokusirali na to. A koja je nota albuma? To sam siguran. Nota albuma je okej, okay, sve ono, jedna šarenolika, da, to je njoj prvi album, pa da se ona pokaže i u ovom svetlu, i u onom, ima i brzih pesama, i sporih, i tako dalje, i tako dalje. I modernih, i onih malo retro, ima i toga. Znači, ali je ono iza čega ja mogu da stojim, to je da iza svake pesme stoji veliki rad i kvalitet, to mogu da potpišem. I to niko ne može da ospori. Niko. Hvala.